To je pravi termin. Glupo. Naravno da je glupo. Baš... Šta kaže? Aha. Baš bih želao da saznam koji su to detalji koji se ne... Jo. Koji se ne mogu izmisliti za... Ja ću šećeru, samo ti radi, ništa, nemoj da mi se uzbuđuje. Ne uzbuđuje se ništa. Sa talenat jednog autora nije baš u tome da izmišlja. Dobar dan, gospođa Đelija. Stigao neki paket za vas, pa ja rekao da... Da donesi. Ževnoć, nemuček. Šećeru, šećeru, izvini, gospodin Milija donao neki paket, pozdravi ga. Doviđenja. Pa stigao dole na portirnicu, pa ja rekao bolje da ne stoji dole, nego da odmah donesem ovde i da... Mogu ovde da stavim, mogu. E, kako da niste čuli, neko doviđenja, a i Dara danas ima puno posla. Shvatio sam. A, razumijem, hvala lepo. Ništa, u redu je, Milija, u redu je. Hvala. Kako čudno, šećeru, vidi, nema imena pošiljaoca, koli mi to šalje paket? A zašto ti misliš da tebi baš šalje paket, pa viš da je adresirano na oboje? Prvo piše moje ime. Pa šta? Ovo tvoje ime. Nisam znala šta da ja imam toliko tih tajlanskih obožavaoca. Kako tajlanskih obožavaoca? Pa je li moguće da glas u mojoj slavi stiže čak do dalekog istoka? A glas u tvojoj slavi može da stigne najdalje do Ropočeva. Nije, duhovno. Dobro, šalim se, Đožić. Evo vidi, piše Tajland, vidi. Ko je to? Tajland? Da. Ništa ne diraj. Šta ti je? Čekaj, molim te. Nešto mi je sumnjivo, nešto kao da sam skoro... Šta ti je? Znam šta je. Čekaj, samo da pronađem, molim. Šta je, budo? Šta trebaš? Dođi. Šta je? Evo, baš sam ovde otvorio. Vidi šta piše. Šverc droge sa Tajlanda putem pošte, najnovija dosetka dilera. Slušaj dalje. Paketi se anonimno šalju, a primaoci uopšte nemaju pojma šta se unutra nalazi. Po pakete obično dolaze kuriri naoružani i vrlo opasni. Jel ti sad jasno? Budi miran. Pa ti misliš da je unutra droga? Ja mislim da je unutra plišani meca. Pa šta onda ne otvori? Stani, ne možeš da otvaraš. Pa, ajde da otvorimo, da vidimo šta je unutra. Ne smemo da otvaramo, tako ćemo saznati sadržinu. I onda ćemo biti okrivljeni kao saučesnici u švercu droge, jel ti jasno? Čekaj, budite, a kako da znamo da je unutra droga ako ne otvorimo? Reći će nam. Ko će nam reći? Pa policija! A, policija, pa u redu je to. Slušaj, idem ja sad to lepo da odnesem u stanicu. Ispravno. Na bome, ispravno, i mi smo ispravni ljudi. Potpuno ispravno. A ko je? Apsolutno. To je sasvim u redu, da ti kažem. Lepo. Novinari će pisati o tome. A, to je, nažalost, neizbežno. Možda će neko i da špekuliše. Pa će onda da se pitaju da li poznati glumac Budimir Popivo da možda švercuje drogom ili ne. Pa neće baš do toga doći toliko. Pa što će policija da te ispituje? Što da me ispituje? Možda će da te strpaju u zatvor na 2 dana. Zašto da me strpaju? Pa da te provere. Što mene da strpaju u zatvor? Ali dušo, ja ću da te posećujem svaki dan, da donosim pakete. Znači da ni u zatvoru ne bih imao mir od tebe. A oni će da me slikaju, pa će da me tamo onako kako ulazim, pa će da me intervjuišu. Ja ću da kažem, moj suprug nikada sa tim nisam sumnjala da je mogao Anđelija. Da ima. To rekla poznata glumica Anđelija Popilu. Anđelija, kakav poznata glumica, kakav poznati glumac, šta ti pričaš, kakav šec, kakva policija, kakva da danas. Čekaj, šećeru, tu će da bude masa fotografa. Ja moram Dario da kažem da mi spremi neki crni komplet, bilo bi prigode. Tu daleko bilo, nećeš ti meni crne komplete, ima da čekaš ti do toga. Neki crni detalj sam. Šta je s tobom? Kakav crni detalj, kakav zatvor, kakva čuda. O čemu ti pričaš? Neću da slušam o tome. Budice, malo sam preterala, ali to može da dovede do skandala, razumeš? Tebi je samo do skandala. A to nam je za karijeru važno. Meni ne. Pa dobro, šećer. Pa dobro, šta da radimo? Ništa, treba sve da učinimo da taj paket nestane. Bacit ću ga u džubre. Kako u džubre? Jo, razmisli malo, pa pogledaj. Vidi imena naša, kolikim slovima pišu. Pa možda unutra droga. Pa šta? A piše da je iz Tajlanda. Pa šta sam ti čitao malo čas? Pa šta da radimo sad? Šta da radimo? Lepo je Cezar rekao. Kartaginu svakako treba uništiti. To ćemo, šećeru. Tako je, dušo moja. Uništimo i gotovo. To.
se, doći ćemo mi njemu glave. Ali ja ne razumem tu misteriju. Nema nikakve misterije. Najvažnije je da niko ne sazna za ovaj paket. Slušaj ti mene, dođi. Halo? Na telefonu je Dara Jevremović, domaćica kuće. Izvoli. Ja se osjećam kao u nekom filmu o tajnom agentu 007. Da. Sa malom razlikom što je James Bond uvek bio zarobljen s nekom lepom devojkom. Da. Pa ne mogu, ja dušu da budem ceo dan u kući zatvorena. Nećeš biti zatvorena u kući, sad ćemo se baciti na posao s mesta. Sačekajte trenutak. Gospođa Anđelija? Da? Na telefonu je vaša kuma, želi da priča sa vama ili sa gospodinom. Recite Ani da mi nismo kod kuće i da neka zove kasnije. Da. U redu. Pozvaće vas kasnije. Hvala lepo, doviđenja. Pazi, ovako sam smislio. Sad ćemo svu ambalažu, znači te adrese, zemlja porekla i tako dalje, da spalimo u kadi. Da! A sadržinu, to jest prah, to jest drogu, bacit ćemo u WC šolju. Operacija 007, WC šolja! Imamo nešto da presečemo ove kanate. Čekaj, ne može! Zašto? Šta ako vi naoruženi grozni kuriri droge dođu da uzmu paket natrag, a mi njega u WC šolju i onda će mene da otmu i od tebe da traže to, a ti to nemaš. Ne mogu, zato što sam bacio vešće. Pa ne možeš. Mada nije to loša ideja, to da te otmu. Šalim se, duša. Bojim se, bojim se. Čekaj, nemoj da se bojiš, tvoji budica će nestave da smisli. Nemoj. Da znaš da si i mene sada preplašila sa tom tvojom suludom idejom kako će doći ovde neki ljudi sa noževima u ustima da nas kolju, da nam deru kožu s leđa i da nam vade oči naše čarne i... Ali da ti kažem, šećeru, kad bismo mi znali ko je taj koji će da dođe po taj paket, mi bismo mogli nešto da učinimo, ali mi ne znamo koji. Ja znam. Šta znam? Ja znam da je taj gad, taj doušnik koji je dao našu adresu i naša imena, čovek koji radi protiv nas i koji hoće da nas uništi. Ma šećeru, ne samo to, nego je to čovek koji nas poznaje. On nas dobro poznaje, da može bude neki komšija, neki rod. Poznaje. Malo je reći poznaje, on je prisan sa nama, shvataš mi? On zna naše običaje, zna naše navike, zna... Da ti kažem nešto, mora da je to neko iz kuće. Jao, šećeru! Pa da nije... Da nije skrivena kamera, a? Je samo do nekog publiciteta, pa do nekog... Pa moguće. Fište, šta biste da spremim za večeru? Dorice, dođe, sedite. Sedite, Dar, odmorite malo, pa vi ste kao član porodice. Šta ste sad smislili? Ništa. Ili vam udobno tu? Jeste, hoćete moje jastuke? Ma ne, nemojte, molim, samo sam došla da pitam šta da spremim za večer. Ma kako večeru vi ćete da spremate večer? Tu smo mi, naravno. Ja ću da spremim večeru, nemojte o večeri da misliš. Od kako? Nego, Daro, ja sam teo vas da pitam. Kako si, Daro? Ja odlično. Odlično. Htio sam da vas pitam, jeste li vi zadovoljni sa našim odnosom prema vama ovde? Ma jesam. Lepo živim. Ja, meni je lepo. Nije u planu neko putovanje, neki Seychelles ili nešto? E, pa razmišljam. Da, imate para, normalno. Pa dobro. Povišica možda neka bi vam... Jo, jeste mogla bi povišiti. Nemojte, ne. Sada ne. Ja sam sasvim zadovoljna. A ne treba vam povišica. Nije mi, pa kada mi bude bilo potrebno, ja ću... Redu, duši izvoli. Da, dobro, Daro. Sad mogu... Ne! Daro. Trenutak je da porazgovaramo o našem problemu. Kakvom problemu? Ovo ovde je naš problem. Darice. A koji je to problem? Pa sad ne znamo još uvek, ali može biti i opojni problem, može biti halucinogeni problem, može biti... Šećeru, ja ću. Daro, da kažeš svojim ortacima da ne šalju više poklončiće sa Tajlanda. Poklončić. Poklončić. Za Tajland. Za Tajland. Znači šta, ja vas ništa ne razumem. Ja sad... Ne razume, vidiš da ne. Pa šta ne razume? Ne razume. Pa ako ne razumete, vi čitajte novine. Kao što mi čitamo novine. Pogledajte šta ovde piše. Pa šta da čitam? Čitajte, molim vas. Trgovina drogom iz Tajlanda, poštanskim putem, poslednja dosetka diler. Aha.
Strogo. Vaše sumnje su odvratne. Ali ja sam plemenita, pa ću zaboraviti vaša bedna razmišljanja. Ali zbog toga, sada insistiram na povišici. Uvredi se srce moje, ma nije ona rekla. Tako, imam utisak da se nije baš nešto mnogo uvredila. Je. Treba biti obazriv i rezervisan. Ja bojim se, budice. Nemoj da se bojiš, nemoj. Smislit će tvoj budica nešto već. Nemoj. Čemo ga ono? Jošeće, majko, neko je to? Bez panike, molim te, možda je komšija, možda onaj ludi Milija. Ajde se pravimo da nismo tu, molim. Ma kako da se pravim da nisam tu? Šećeru! Tu svi. Nimoj da otvaraš dok ne pitaš ko je. Naravno da ću da pitam ko je. A ti smesta paket nosi u sobu. Ajde. Ne mogu, šećeru, leđa me. Hoćeš zbog leđa da izgubiš glavu. Ajde, žuri. Čekaj! Čekaj! Stani! Samo pomako. Čekaj! Može sad! Ko je? Kontrola! Inzekcija! Joj, milicije kad prebog. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine inspektore, da se odmah razumemo, ja nemam nikakav paket. Moja žena je u sobi, ali ona nema gospodine paket. Gospodine Popivoda, pa to ste vi. Jao, što mi je milo. Tako. Jao, kad budem pričao, nećete. Znate, ja sam komunalni inspektor. Došao sam da prokontrolišem vaše električno brojilo. Poverenje je poverenje, ali kontrola je ipak najbolja. Da, pa mora da se kontrolišu stvari. Tako, znači, vi ste komunalni inspektor. Da, i znači, niste došli zbog paketa. Ja gledao sam vas sinoć u onome, u onoj seriji, kako peš, sinoć je bila učiteljica sa selu. Sjajni ste bili. Da. Kakav paket, gde? Ne, nisam rekao paket. Sorry, rekao sam paket, ja sam vežbao jednu ulogu koju ja imam sa nekim vašim kolegom inspektorom, pa ja njemu kažem, gospodine inspektore, ovaj paket, a on, to jest vi, šta vi kažete? Vi kažete... Gospodine Popivoda, samo da pregledam susednu zgradu. Eto mene odma da vežbamo. Ja sam mislio samo uslovno da vi... Kud mu dadoh ulogu? Šećelju! Jel otišao? Otišao, đavo ga odnao. Nije policajac, nego neki komunalni inspektor. Hoće da nam prekontroliše brojilo. Zamisli. Što me prebao, baš me... Znam, slušaj, dušo. Ovako više ne ide. Ne ide. Donesi paket. Ne mogu, kako? Pa, dobro, ja ću da ga donesem. Pa ne mogu. Kako? A bacila sam ga s terase. Si ti normalna? Što? Paket pun droge, sa punim našim imenima i prezimenima, ti bacaš na ulicu. Pa nije, ali skinula sam nalepnicu. Ma kakav nalepnicu, pokaži mi gde se to desilo. Pa tu, ma gde ne... Šta tu? Možda ga je neko već našao. Ne, pa piše Tajland, piše svašta. A zna i Milijade, ti si tamo bacila ili si... S te strane. Idem. Oj, ko je sad? Dobar dan, ja se izvinjavam što remetim, ali policajac se raspitivao za paket ovaj, pa ja... Ja ću na robiju da vas pušim. Ne znam o čemu se radi. Jao, ovaj paket mi je pao na glavu. Evo, iz sva sreća prolazio policajac, pa je sve vidio. Kakve veze to ima sa mnom, ja taj paket nikad u životu nisam vidio. A pa ja sam ga lično uručio, sećate se ono iza... Ja ću vas lično da ubijem, idite, molim vas, na svoje radno mesto. Ja ću da budem, to sam teo da kažem, na portirnici, dole, ako nešto bude trebalo, vi slobodno... Gospodine Popivoda, opet vi. Opet ja. To jest, opet ja. Jel te, a šta je ono trebalo da vam kažem? Zašto ste bacili paket? Ko bacio paket? A šta je u paketu? Ja, šta biste vi želeli da bude u paketu? Tu ko zna neke stare stvari za bacanje, tako pa paket, ne znam. I vi čim imate stare stvari, vi otkroz terasu. Ne, ja! Moja supruga, znate, ona je sad u toj perimeno pauzi nekoj, pa je onda u glavi. Sve to povladno to... Jeste, tako je, sad ona tako umisli da negde sklanja neke stvari, na stvari baca preko ograde terase i onda to se tako... Razumeš, nije vam lako. Nije, eto. Ali... Ja se izvinjam ako gospodin bude želeo da podnese krivičnu prijavu. Ja moram da zapanim ovaj paket, zato što je to korpus delikti. Ja ću se ispekati. Kakva prijava? Šta vam pada na pamet? To smo gospodin Popivoda i ja probali. Samo da znate, idući put kad budemo probali, moram ja da metem šlem. A možda bi mogu i gas masku da... Bravo, odlično, odlično, kako je duhovit, ja vidim. Pošto nema krivične prijave, izvolite vaš paket, doviđenja. Pozdravite inspektora. Hoće, hvala i vi gospođu.
Znači, sve je sređeno, sad možemo. Nije. Kako nije? Pa sad ste pred zvaničnim licem rekli da nećete... Hoću ovo. To sam ja. Jeste, hoću tu sliku. Baš tu sliku? Tu. Dobro, evo slika. Ali sa autogramom? Naravno, sa autogramom. Kako da ne? Evo... Popivo, da. Izvolite. Hvala. Mada mi je teško da se odvojim od nje, ali eto sad. Izvinite, ali niko mi ne bi verovao da se ovo, a mora i povrdu. Sad će vam verovati sigurno. Ja, jeste, sam. Ja, idući put, znači, ja... Jeste, prijatno. Doviđenja, hvala. Doviđenja. Bebice! Tako. Sve u redu. Spasao sam ga. Izvolite. Jo, prostite, molim vas, nisam vas video, pa ja bih gore ako nije nikakav problem, jel? Pa, zavisi kod koga ćete. A da, naravno, pa evo, predstavit ću se. Ja sam Gordan Goša Lakić, trgovački putnik iz firme Kuća, Lepa kuća. To su proizvodi za lepši izgled vaše kuće. Aha. Pa ili vi niste, mislim, niste dobili? Jesmo, dobili smo neki dan ono vašu, kako zove, ono, brošuru. Tako je. Najavu vašu, da ćete vi da dođete. Evo, imam i vizit kartu, pa izvolite. E, pa lepo. Izvolite gore, gore imate stanare naše, ma stanari naši, oni su mu serije odlično, sigurno. Sjajno, hvala vam najlepše. Ajde, sa srećom. Sa srećom, živjeli, sa srećom. Kako kaže, Gordan, Goša, Lak, lepo, brate, pa lepo, nego šta je tako. Fino, bravo, bebice. To si se setila odlično da taj paket malo sklonimo u ostavu, bar izvesno vreme. Pa da dobijemo na vremenu šećeru. Neću šećer, pusti me. Ko je sad? Pa šta znam? Pusti, ja ću. Ja ću sad. Ajde, molim te, ja sam se već umorio. Ja ću. Dobar dan, gospođo Popivuda, kako ste? Dobar dan. Gospodine Popivuda, verujte mi da mi je drago što imam čast da vas upoznam. Ja vas prvi put vidim uživo, isti ste. Mladiću, ne trebaju nam enciklopedije, verujte. Enciklopedije su, gospođo, moja prošlost. A čekajte, vi niste dobili ništa ovih dana što bi vam ukazalo na moj današnji dolazak? Mi nikad ništa ne dobijemo, ništa mi nismo. Naravno, svi su zbunjeni u početku, ali naša firma ima veoma ubedljive metode da zadobije vaše poverenje. Ako mi pružite šansu, ja ću... Kažete metode, je li tako? Metode? Ajde, sedite. Samo se razgovorite, da se mi konsultujemo. Da ćemo, da. Slušaj, Duše, čuješ šta je rekao metode? Šta je metode, ha? Ja znaš ti ko je taj? Pa ko je, pa šta, trgovački putnik? Ma kakav trgovački putnik? To je onaj kurir koji dolazi po paket. Jesi čuo šta je rekao? Kaže, firma. Znaš šta je firma? Firma, to je njihova banda. A klijenti, to smo mi. Mi smo žrtve. Ja znam taj žar. Jeste izvolili da razgovaramo malo o našim proizvodima? Da. Samo da vam kažem, gospodine putniče, vaši proizvodi nama uopšte nisu potrebni. Naravno. Gospođo, mi obezbeđujemo svaku vrstu pomoći, znate. Pomoć. A i, naravno, svaku vrstu neophodne zaštite. Zaštita? Tako je. Zaštita, dobro. U redu, kad ste rekli zaštita, evo, da. Kažete koliki reket treba da platimo i da završimo s tim. Kako mislite reket, gospodine Popić? Ja, pa da, vi se naravno uvek šalite, ali naša pomoć će vas koštati veoma malo, a moram da vam kažem da bi dobro bilo da uzmete, jer bi vam se moglo desiti da se pokajete, ako to... Samo da se dogovorimo, sedite da se dogovorimo. Čuš, on to nama preti, čuješ ovo, da se pokajemo, mi moramo nekako da ga eliminišemo. Znam, jasno. Ajde, molim te, ajde. Evo vidite, ovdje imamo... Gospodine... Dajte da završimo sa tim, molim vas. Da. Evo, naravno, ja ću da vam objasnim. Mi te vaše proizvode imamo u jednom paketu tamo. Čekajte, kako tako imate? Je. Pa ja sam trgovački putnik. Ali ja imamo... sam došao... Ma kakav trgovački putnik? Prodam. Imamo. Vi mislite da mi ne znamo kako se vi pretvarate ovdje? Se pretvara, mi znamo gospodine, žargon molim vas, vašeg podzemlja. Dođete. Izvolite, pogledajte. Da vidite, da vidite. Kako mi imamo vaš podzemlja. Izvolite, moja supruga će vam pokazati. Tu samo pravo, idete pravo. Šta se resno? Tu. U akciju, dušu, u akciju. Policiju zovi, molim vas, mesta. E, meni opomoć, ti ćeš meni metode zaštite i ostale stvari. Otvorite! Zovi bebice! Kako su suđaći? Otvorite! Ne.
Mislite vi o umetnicima šta hoćete, ali mi smo uhvatili dilera drogom. Da, i gospodine inspektore, bilo je strašno naporno, tako je bilo naporno, ali uspeli smo. Mi smo... Shvatam, smirite se, gospođo. Jo, hoću. Molim vas, ispričajte mi sve iz početka. Ja ću, dušo, ja sam smirenija. Ovako, gospodine inspektore, mi smo sedeli ovde u našem domu. I pili smo, je li tako? Kaficu. Kaficu, dobro, kafa. I onda je on... kao razjareni bik. Da. Jurnuo ovde. Kroz vrata. Izvinjavam se, srđe, da se javim odmah. Mi smo pomislili odmah. Izvolite, gospođo. Alo, kumice, gde si ti me? Gde si bila? Kad si došla? Nemoj jebe, koliko si dugo bila? Pa kako je bilo? Bebice. Jao, izvini, neke važne ljude, ne mogu sad, kaži, kaži. Što si poslala paket sa Tajlanda? Sa haljinama za godišnjicu? Jao, srce si. Jao, ne mogu sad da pričam, ali puno ti hvala, dušo zdravo. Ajde, ćao. Dobro. Dakle, kako ste ga uhvatili? Koga? Koga? Dilera drogom. Ko je ovde pominjao dilera drogom? Ura, Bože. Vi? Se ne družimo s takvim ljudima. Svakako, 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 gospođo. Pa zašto ste onda zvali policiju? Ja nisam zvao policiju. Jesi ti zvala policiju? Nije ni ona zvala policiju. Ha. Vi umetnici često mešate i život i film. Vama nikad nije dosadno, a? Ko je to tamo? Moja supruga će da vam objasni. Ne, gospodin inspektor, da je prodavač enciklopedija koji je sada trgovački putnik i mislili smo da je on došao po neki određeni paket. Ovo nisu naši proizvodi. Dobro, paket. Nisu naši proizvodi, ovo su neke koje suknje, haljine, nemam pojma. Stanite, ko je ovaj čovek? Ja sam gospodin trgovački putnik Gordon Bošalak iz firme Kuća, lepa kuća. Imam i vizit kartu, mogu da vam dokažem. Ali ja sam mislila... Paket! Mislila sam da je on došao da pa po taj paket. Aha, i? A paket je s drogom. S drogom? Gde droga? Sa Tajlanda, ali poslala moja kuma. Dobro, i? A u stvari haljine. Dobro, a haljine. Dobro, i? A u stvari, tako je sve krenuo. Pročitamo mi u novinama. A u novinama je pisao. Ne. Mislim, pročitamo u novinama. A, dobro. Ne, Dara, Jaše, Kamil, Egipat. Mi damo agent. Aha, da bacimo, ne. Stanite, za Boga! Pa meni ništa ovde nije jasno. Šta ćete vidite što niste videli? Šećeru, ne možeš da zaspiš zbog kumovog paketa, a? Nesanica je. Ajde, molim te. Znaš što ja imam nesanicu? Imam nesanicu zbog ovog monotonog, dosadnog, ispraznog života koji vodim s tobom, Budimire, zbog toga imam nesanicu. Nemoj ti mene ništa da pokrivaš. Dobro. Ja ću ja tebi paket. Aranžman do Antarktika. Ekspediciju ćeš ti meni. Na nekoliko godina. Že vidiš paket. Joj, kume. Dobar ti paket, ali pogrešna adresa. Drugi put kume šalje na pozorište ili na studio. Ćemo da vidimo mi šta je do sada. Re,
reći će nam. Ko će nam reći? Pa policija. A, policija, pa u redu je to. Slušaj, idem ja sad to lepo da odnesem u stanicu. Ispravno. Na bome primi. Ispravno, i mi smo ispravni ljudi. Potpuno ispravno. A ko je? Pomogam, apsolutno. To je sasvim u redu, da ti kažem. Lepo. Novinari će pisati o tome. A, to je, nažalost, neizbežno. Možda će neko i da špekuliše. Pa će onda da se pitaju da li poznati glumac Budimir Popivo da možda švercuje drogom ili ne. Pa neće baš do toga doći toliko. Pa što će policija da te ispituje? Što da me ispituje? Možda će da te strpaju u zatvor na 2 dana. Zašto da me strpaju? Pa da te provere. Što mene da strpaju u zatvor? Ali dušo, ja ću da te posećujem svaki dan, da donosim pakete. Znači da ni u zatvoru ne bih imao mir od tebe. A oni će da me slikaju, pa će da me tamo onako kako ulazim, pa će da me intervjuišu. Ja ću da kažem, moj suprug nikada sa tim nisam sumnjala da je mogao Anđelija. Da ima. To rekla poznata glumica Anđelija Popilu. Anđelija, kakav poznata glumica, kakav poznati glumac, šta ti pričaš, kakav šec, kakva policija, kakva da danas. Čekaj šećeru, tu će da bude masa fotografa. Ja moram Dario da kažem da mi spremi neki crni komplet, bilo bi prigodan. Tu daleko crni. Bilo, nećeš ti meni crne komplete, ima da čekaš ti do toga. Neki crni detalj sam. Šta je s tobom? Kakav crni detalj, kakav zatvor, kakva čuda. O čemu ti pričaš? Neću da slušam o tome. Budice, malo sam preterala, ali to može da dovede do skandala, razumeš? Da, tebi je samo do skandala. A to nam je za karijeru važno. Meni ne. Pa dobro, šećer. Pa dobro, šta da radimo? Ništa, treba sve da učinimo da taj paket nestane. Bacit ću ga u džubre. U džubre, jo, razmisli malo. Pa pogledaj, vidi, vidi imena naša, kolikim slovima pišu. Pa možda unutra droga, a piše da je iz Tajlanda. Pa šta sam ti čitao malo čas? Pa šta da radimo sad? Šta da radimo? Lepo je Cezar rekao. Kartaginu svakako treba uništiti. To ćemo, šećer. Tako je, dušo moja. Uništimo i gotovo. To. Doći ćemo mi njemu glavi. Ja ne razumem tu misteriju. Nema nikakve misterije. Najvažnije je da niko ne sazna za ovaj paket. Slušaj ti mene, dođi. Halo. Na telefonu je Dara Jevremović, domaćica kuće. Izvoli. Ja se osjećam kao u nekom filmu o tajnom agentu 007. Da. Malom razlikom što je James Bond uvek bio zarobljen s nekom lepom devojkom. Pa ne mogu, ja dušo da budem ceo dan u kući zatvorena. Nećeš biti zatvorena u kući, sad ćemo se baciti na posao s mesta. Sačekajte trenutak. Ma što će, ne samo to, nego je to čovjek koji nas poznaje. Nas dobro poznaje, da može bude neki komšija, neki rod. Poznaje. Malo je reći poznaje, on je prisan sa nama, shvataš mi? On zna naše običaje, zna naše navike, zna... Da ti kažem nešto, mora da je to neko iz kuće. Jao, šećeru! Pa da nije ovo... Da nije skrivena kamera, a? Je samo do nekog publiciteta, pa do nekog... Pa ne, pa moguće. Šta biste da spremim za večeru? Dorice, dođe, sedi, Sedite, Daro, odmorite malo, pa vi ste kao član porodice. Šta ste sad smislili? Ništa. Jel vam udobno tu? Jeste, odlično. Hoćete moje jastuče? Ma ne, nemojte, molim, samo sam došla da pitam šta da spremim za večer. Ma kako večeru vi ćete da spremate večer? Tu smo mi, naravno. Ja ću da spremim večeru, nemojte o večeri da misliš. Od kada to? Nego, Daro, ja sam teo vas da pitam. Kako si, Daro? Ja odlično. Odlično. Htio sam da vas pitam, jeste li vi zadovoljni sa našim odnosom prema vama ovde? Ma jesam. Lepo živite. Ja, meni je lepo. Nije u planu neko putovanje, neki Seychelles, nešto? E, pa razmišljam. Da, imate para, normalno. Pa dobro. Povišica možda neka bi vam... Jo, jeste mogla bi povišica. Nemojte, ne. Sada ne. Ja sam sasvim zadovoljna. A ne treba vam povišica. Nije mi, pa kada mi bude bilo potrebno, ja ću... Redu, duše izvoli. Da, dobro, Daro. Sad mogu... Ne! Daro. Trenutak je da porazgovaramo o našem problemu. Kakvom problemu? Ovo ovde je naš problem. Darice. A ko je to problem?
Pa sad ne znamo još uvek, ali može biti i opojni problem, može biti halucinogeni problem, može biti... Dobro, šećeru, ja ću. Daro, da kažeš svojim ortacima da ne šalju više poklončiće sa Tajlanda. Poklončiće? Poklončiće. Sa Tajlanda. Sa Tajlanda. Znači šta, ja vas ništa ne razumem. Ja sad... Ne razume, vidiš da ne. Pa šta ne razume? Ako ne razumete, vi čitajte novine. Kao što mi čitamo novine. Pogledajte šta ovdje piše. Pa šta da čitam? Ajde, čitajte, molim vas. Trgovina drogom iz Tajlanda, poštanskim putem, poslednja dosetka dilera. Aha. Drog? Aha. Vaše sumnje su odvratne. Ali ja sam plemenita, pa ću zaboraviti vaša bedna razmišljanja. Ali zbog toga, sada insistiram na povišici. Uvredi se srce moje, ma nije ona rekla. Tako, imam utisak da se nije baš nešto mnogo uvredila. Misliš? Treba biti obazriv i rezervisan. Ja bojim se, budice. Nemoj se bojim. Pao na glavu. Evo iz sva sreća prolazio policajac, pa je sve vidio. Kakve veze to ima sa mnom, ja taj paket nikad u životu nisam vidio. A pa ja sam ga lično ručio, sećate se ono iza... Ja ću vas lično da ubijem, idite, molim vas, na svoje radno mesto. Ja ću da budem, to sam teo da kažem, na portirnici, dole, ako nešto bude trebalo, vi slobodno... Gospodine Popivo, da opet vi... Opet ja. To jest opet ja. Jel te, a šta je ono trebalo da vam kažem? Zašto ste bacili paket? Ko bacio paket? A šta je u paketu? Šta biste vi želeli da bude u paketu? Tu, ko zna neke stare stvari za bacanje, tako pa paket, ne znam. I vi čim imate stare stvari, vi otkroz terasu. Ne, ja! Moja supruga, znate, ona je sad u toj perimeno pauzi nekoj, pa je onda u glavi. Sve to poladno, to... Jeste, tako je, o, sad ona tako umisli da negde sklanja neke stvari, na stvari baca preko ograde terase i onda to se tako... Razumeš, nije vam lako. Nije, eto. Ali... Ja se izvinjam ako gospodin bude želeo da podnese krivičnu prijavu. Ja moram da zaplenim ovaj paket, zato što je to korpus delikti. Ja ću se ispekati. Kakva prijava? Šta vam pada na pamet? To smo gospodin Popio ovde i ja probali. Samo da znate, idući put kad budemo probali, moram ja da metem šlem. A možda bi mogu i gas masku da... Bravo, odlično, odlično, kako je duhovit, ja vidim. Pošto nema krivične prijave, izvolite vaš paket. Doviđenja. Pozdravite inspektora. Hoće, hvala, i vi gospođo. Znači, sve je sređeno, sad možda. Nije. Kako nije? Pa sad ste pred zvaničnim licem rekli da nećete... Hoću ovo. To sam ja. Jeste, hoću tu sliku. Baš tu sliku? Tu. Dobro, evo slika. Ali sa autogramom. Naravno, sa autogramom. Kako da ne? Evo... Popivo, da. Izvolite. Hvala. Mada mi je teško da se odvojim od nje, ali eto sad. Izvinite, ali niko mi ne bi verovao da se ovo, a mora i povrdu. Sad će vam verovati sigurno. Ja, jeste, sam. Ja, idući put, znači, ja... Jeste, prijatno. Doviđenja, hvala. Doviđenja. Bebice! Tako. Sve u redu. Spasao sam ga. Izvolite. Jo, prostite, molim vas, nisam vas video, pa ja bih gore ako nije nikakav problem, jel? Pa, zavisi kod koga ćete. A da, naravno, pa evo, predstavit ću se. Ja sam Gordan Goša Lakić, trgovački putnik iz firme Kuća, Lepa kuća. To su proizvodi za lepši izgled vaše kuće. Aha. Pa li vi niste dobili? Jesmo, dobili smo neki dan ono vašu, kako zove, ono, brošuru. Tako je, tako. Najavu vašu, ćete vi da dođete. Evo, imam i vizit kartu, pa izvolite. E, pa lepo, lepo. Izvolite gore, gore imate stanare naše, ma stanari naši, oni su mušterije odlične, sigurno. Sjajno, hvala vam. Da ne šalju više poklončiće sa Tajlanda. Poklončić. Poklončić. Za Tajland. Za Tajland. Znači šta, ja vas ništa ne razumem. Ja sad... Ne razume, vidiš da ne. Pa šta ne razume? Ne razume. Pa ako ne razumete, vi čitajte novine. Kao što mi čitamo novine. Pogledajte šta ovdje piše. Pa šta da čitam? Ajde, čitajte, molim vas. Trgovina drogom iz Tajlanda, poštanskim putem, poslednja dosetka dilera. Aha. Drog? Aha. Vaše sumnje su odvratne. Ali ja sam plemenita, pa ću zaboraviti vaša bedna razmišljanja. Ali zbog toga, sada insistiram na povišici.
Uvredi se srce moje, ma nije ona rekla. Tako, imam utisak da se nije baš nešto mnogo uvredila. Misliš? Treba biti obazriv i rezervisan. Ja bojim se, Budice. Nemoj se bojiš, nemoj. Smislit će tvoj Budica nešto već. Nemoj. Čemu ga ono? Još će majko, neko je to? Bez panike, molim te, možda je komšija, možda onaj ludi Milija. Ajde se pravimo da nismo tu, molim. Ma kako da se pravim da nisam tu? Šećevo! Tu svi. Nimoj da otvaraš dok ne pitaš ko je. Naravno da ću da pitam ko je. A ti smesta paket nosi u sobu. Ajde. Ne mogu, šećevo, leđa me. Hoćeš zbog leđa da izgubiš glavu. Ajde, žuri. Čekaj! Čekaj! Stani! Samo pomako. Čekaj! Može sad! Ko je? Kontrola! Inspekcija! Oj, milicije kad prebog. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine inspektore, da se odmah razumemo, ja nemam nikakav paket. Moja žena je u sobi, ali ona nema gospodine paket. Gospodine Popivoda, pa to ste vi. Jao, što mi je milo. Tako. Jao, kad budem pričao, neće da... Znate, ja sam komunalni inspektor. Došao sam da prokontrolišem ovo vaše električno brojilo. Poverenje je poverenje, a kontrola je ipak najbolja. Da, pa mora da se kontrolišu stvari. Tako, znači, vi ste komunalni inspektor. Znači, niste došli zbog paketa. Ja gledao sam vas sinoć u onome, u onoj seriji, kako peš, sinoć je bila učiteljica sa selu. Sjajni ste bili. Da. Kakav paket, gde? Ne, nisam rekao paket. U stvari, rekao sam paket, ja sam vežbao jednu ulogu koju ja imam sa nekim vašim kolegom inspektorom, pa ja njemu kažem, gospodine inspektore, ovaj paket, a on, to jest vi, šta vi kažete? Vi kažete... Gospodine Popivoda, samo da pregledam susednu zgradu. Eto mene odmah da vežbamo. Ja sam mislio samo uslovno da vi... Kud mu dadoh ulogu? Šećeru! O, šećeru! Pa da nije... Da nije skrivena kamera, a? Je samo do nekog publiciteta. Pa ne pa moguće. Fištre, šta biste da spremim za večeru? Harice, dođe, sedi. Sedite, Daro, odmorite malo, pa vi ste kao član porodice. Šta ste sad smislili? Ništa. Ili vam udobno tu? Jeste, odmah. Hoćete moj jastučaj? Ma ne, nemojte, molim, samo sam došla da pitam šta da spremim za večer. Ma kako večeru vi ćete da spremite večer? Tu smo mi, naravno. Ja ću da spremim večeru, nemojte o večeri da misliš. Od kato? Nego, Daro, ja sam teo vas da pitam. Da? Kako si, Daro? Ja odlično. Odlično. Htio sam da vas pitam, jeste li vi zadovoljni sa našim odnosom prema vama ovde? Ma jesam. Lepo živim. Ja lepo, meni je lepo. Nije u planu neko putovanje, neki Seychelles, nešto? E pa razmišljam, imate para, normalno. Ma dobro. Povišica možda neka bi vam... Jo, jeste mogla bi povišiti. Nemojte, ne. Sada ne. Ja sam sasvim zadovoljna. A ne treba vam povišica. Nije mi, pa kada mi bude bilo potrebno, ja ću... Duši, izvoli. Da, dobro, Daro. Sad mogu... Ne! Daro. Trenutak je da porazgovaramo o našem problemu. Kakvom problemu? Ovo ovde je naš problem. Darice. A koji je to problem? Pa sad ne znamo još uvek, ali može biti i opojni problem, može biti halucinogeni problem, može biti... Šećeru, ja ću. Daro, da kažeš svojim ortacima da ne šalju više poklončiće sa Tajlanda. Poklončić. Poklončić. Za Tajland. Za Tajland. Znači šta, ja vas ništa ne razumem. Ja sad... Ne razume, vidiš da ne razume. Pa šta ne razume? Pa ako ne razumete, vi čitajte novine. Kao što mi čitamo novine. Pogledajte šta ovde piše. Šta da čitam? Čitajte, molim vas. Trgovina drogom iz Tajlanda, poštanskim putem, poslednja dosetka diler. Aha. Drog. Aha. Vaše sumnje su odvratne. Ali ja sam plemenita, pa ću zaboraviti vaša bedna razmišljanja. Ali zbog toga, sada insistiram na povišici. Uvredi se srce moje, ma nije ona rekla. Tako, imam utisak da se nije baš nešto mnogo uvredila. Treba biti obazriv i rezervisan. Ja bojim se, Budice. Nemoj se bojiš, nemoj. Smislit će tvoj Budica nešto već. Nemoj.
Jošiću, majko, neko je to. Bez panike, molim te, možda je komšija, možda onaj ludi Milija. Molim, se pravimo da nismo tu, molim. Ma kako da se pravim da nisam tu? Šećevo. Tu svi. Mislite vi o umetnicima šta hoćete, ali mi smo uhvatili dilera drogom. Da, i gospodine inspektore, bilo je strašno naporno, tako je bilo naporno, ali uspeli smo. Mi smo u... Shvatam, smirite se, gospođo. Da, hoću. Molim vas, ispričajte mi sve iz početka. Ja sam smirenija. Ovako, da, gospodine inspektore, mi smo sedeli ovde u našem domu. I pili smo, je li tako? Kaficu. Kaficu, dobro, je, kafa. I onda je on... kao razjareni bik. Da. Jurnuo ovde. Gde, odakle? Kroz vrata. Ovak. Izvinjavam se, srce, da se javim odmah. Mi smo pomislili odmah. Izvolite, gospođo. Alo, kumice, gde si ti me? Gde si bila? Kad si došla? Nemoj da bi koliko si dugo bila. Pa kako je bilo? Bebice. Jao, izvinim, neke važne ljude, ne mogu sad. Kaži, kaži. Što si poslala paket sa Tajlanda? Sa haljinama za godišnjicu? Jao, srce si. Jao, ne mogu sad da pričam, ali puno ti hvala, dušo zdravo. Ajde, ćao. Dobro. Dakle, kako ste ga uhvatili? Koga? Koga? Dilera drogom. Ko je ovde pominjao dilera drogom? Raboj. Vi? Se ne družimo s takvim ljudima. Svakako, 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 gospođo. Pa zašto ste onda zvali policiju? Ja nisam zvao policiju. Jesi ti zvala policiju? Nije ni ona zvala policiju. Ha. Vi umetnici često mešate i život i film. Vama nikad nije dosadno, a? Ko je to tamo? Moja supruga će da vam objasni. Ne, gospodin inspektor, to je jedan prodavač enciklopedija koji je sada trgovački putnik i mislili smo da je on došao po neki određeni paket. Ovo nisu naši proizvodi. Dobro, paket. Nisu naši proizvodi, ovo su nekakve suknje, haljine, nemam pojma. Stanite, ko je ovaj čovek? Ja sam gospodine trgovački putnik Gordon Goša Lakis iz firme Kuća, lepa kuća. Imam i vizit kartu, mogu da vam dokažem. Ali ja sam mislila... Paket! Mislila sam da je on došao da po taj paket. Aha, i? A paket je s drogom. S drogom? Sa Tajlanda. Sa Tajlanda, ali poslala moja kuma. Dobro, i? A u stvari haljine. Dobro, a haljine. Dobro, i? Ali u stvari tako je sve krenulo. Čitamo mi u novinama. A u novinama je pisao. Ne. Mislim, pročitamo u novinama. A, dobro. Ne, Dara, Jaše, Kamile, Egipat. Mi damo agent. Aha. Zabacimo, ne. Ma tamo se molim. Stanite za Boga! Pa meni ništa ovde nije jasno. Sad ćete vidite što niste videli.